Gospodine Toliću, mi pokušamo da vas pratimo u stopu i time na neki način prenosimo ovom narodu šta je sve do sada uradio komunalac i šta će raditi. Oni koji razumeju život, oni kojima je dobro da žive u uređenom gradu, pozdravljaju sve to. Kao i uvek ima i onih drugih koji traže zamerke u svemu, ali vi ipak znate šta želite i ciljevi postoje. Ono što ste najavili ili još jedna akcija koju ste najavili upravo je počela. Pa ću vas zamoliti, ovo je, ja dugo pratim život u Pirotu, ali ovakav način hormonskim preparatima tretiranja lipa, ne sećam se da je toga bilo. A jeste, vi nas pratite, mislim da ćete se uskoro umoriti. Nećemo, sigurno. Mi dovoljno brzo ili prebrzo za vas, ali... Vi samo radite i ne brinite. Vidjet ćemo ko će da prvi da se umori. Jeste, dakle, tu akciju smo najavili pre nekih 7-8 dana, kada su bile i profesorke fakulteta, koje su nam i odredile, da kažem, terapiju, dakle, preparate sa kojima treba tretirati, pregledano je svako stablo. Namera nam je da ovaj drvored očuvamo što je moguće duže. Normalno je da će u jednom trenutku neka stabla biti prastara, istruleti samo od sebe ili morati da se uklone, ali mi želimo, dakle, da taj trenutak dođe što kasnije i one su predložile da to bude tretman tim hormonskim preparatima koji su izvanredni, bar po njihovim rečima, dakle, uvoz je iz Rusije, radi se o vrlo kvalitetnim preparatima, dakle, prenosimo ono što su nama rekli, evo sada ćemo, danas krećemo sa tretmanom, pa ćemo videti. Dakle, one su nam i naložile da određeni broj stabala ne tretiramo, da bi one u jednom trenutku, tako je posle nekih mesec dana, ja mislim da je bio neki rok, one došle da uporede, da izvrše uvid, da vide razliku, da li ovo stvarno deluje. Tako da radi se o, po meni bar ozbiljnoj stvari, radi se o ozbiljnim doktorima nauka, profesorima fakulteta. Naša je obaveza da, dakle, u što kraćem roku normalno izvršimo taj tretman. Ove manje sadnice, mlađe sadnice, koje su ujedno i manje, tretirat ćemo preko korena sa polovinom doze, znači doza za njih je 100 litara rastvora, polovina će ići kroz koren, a polovinu ćemo prskati i one će upijati preparat preko lista, a za ova velika stabla, pošto su ona ogromna, ne mogu se prskati i na taj način tretirati, ide sve preko korena, ali ide 200 litara ovoga hormonskog preparata. Krenuli smo danas, ne zaboravimo da imamo 800 stabala, 500 ovih starijih i 300 novih, tako da će trebati vremena, treba da istekne tih 200 litara i 100 litara za jedno stablo, tako da će to trajati možda i 10-15 dana, pa ćemo videti rezultate. Nas će to koštati negde oko 450-500 hiljada, dakle nije ni mali iznos para u pitanju, ali se nadamo da će biti ok. Bar ako prepišemo ono koliko mi sad ovo znamo ili ne znamo, ali kad prepišemo one hormonske tretmane kod ljudi, pre svega kod žena, tako mi da. Muškarci to baš nešto i naradimo, tamo se vidi jedan dobar pomak, pa se nadamo da će tako da će biti i sa ovim stablima. Sad ovako, mi smo na Pazarskoj strani, idete do Željezničkog mosta, pa onda idete na Tijabarsko, pretpostavljam, a ovu levu stranu tamo od Golemog mosta? Da, tretirat ćemo i to, bez obzira što su to vrlo mlada stabla, dakle, to su stabla pre nekih 7-8 godina kad smo to sadili. Dakle, taj tretman važi i za mlada stabla, s tim što kažem ide manja doza. Kod njih ne produžava vek, kao što kažemo za ova starija stabla, već im ubrzava rast, poboljšava im imunitet, kažu da i drveć ima imunitet kao i mi, i ona će brže da napreduju, bit će manje podložna bolestima, insektima i svemu onome što već struka to bolje zna i što kaže, tako da će se tretirati ta stabla. Vidjet ćemo kako će se to ovde pokazati, pa ćemo verovatno, bar smo se tako dogovarali, za narednu godinu napraviti jedan program širi i sveobuhvatniji sa većim iznosom para da istretiramo i stabla koja su u gradu.
time može da se tretira i cveće, može trava, tretirat ćemo travu na našim terenima, možda ćemo posle igrati bolje, jel tako? Da. Tako da, eto, da mi ne preteramo u priči, ovo je početak, vidjet ćemo kako će se to pokazati, ako je to stvarno ta priča i ako to daje rezultate, mi ćemo za narednu godinu odvojiti i više para i jedan širi program da istretiramo, ako je moguće, sva stabla u gradu. Pretpostavljao sam da ćemo se ovde videti, a vas danas kada smo bili u parku nisam pitao, ja sam snimio, počelo je trava da se kosi, ova mlada, da. To je jedan detalj koji sam prvi vidio. Prvi otkos. Da. Drugi detalj, video sam da je ono drvo posečeno koje je tamo na onim iskopinama, i treće, video sam da napreduje sve više i više čišćenje kanala. Sasvim kratko mi recite. Mi smo ta stabla uklonili, dakle, da tu budemo jasni i precizni, da nemamo opet nekih problema. Zato sam vas i pitao. Tako je, po nalogu Zavoda za zaštitu spomenika. Da, neko i tu ne vidi politiku. Pa, dobro. Politika da ili ne, ovo je čista struka, mi smo morali da postupimo po tom rešenju. Videli ste da, nažalost, ta stabla su bukvalno na onom zidu, na onoj iskopini, na sredini, to je moralo da se ukloni. To je jedan razlog, drugi razlog je što su, radeći na otkopavanju, koreni oštećeni, ta stabla je sad vrlo nestabilna i eto, moralo je. Dakle, to je bio nalog, to smo uradili. Nastavljamo kanal još nekih 7-8 dana da onako šmrkovima kao juče peremo, pa ćemo kada padne nivo ove Kosturske reke otići tamo da taj, pošto je trenutno i visok nivo i zamuljena je, mutna je ova Kosturska reka, pa ne možemo onu kaptažu o kojoj smo pričali. Dakle, to ćemo za nekih 10 dana uraditi, posušiti opet kanal, uraditi ono pranje, kao što smo rekli, da bude ovako vidna kocka, opet upustiti vodu, nadamo se boljem dotoku kad pročistimo taj dolazni vod, pa ćemo vidjeti šta će biti. Mi ne odustajemo i svakog dana tu nešto radimo, ali vidjeti. Otkos prve trave, kocka se postavlja, čeka se. Tako je, od ponedjeljka idemo. I ona nastrešnica. Da, nastrešnica i ona rasveta, rekli smo do kraja maja ili neki dan u junu, sve su to sada rokovi isporuke, inače sve papirološki završeno. Od ponedjeljka ćemo krenuti da završavamo ove pehatone tamo kod autobuske stanice, onaj deo koji je ostao, i kada to uradimo da taj trugo ozelenimo i da kompletiramo taj park. Valjda je to neki kraj maja, početak juna, ali držimo neku dinamiku. Trebamo pregledati ovo što smo pričali, da vidimo, jer mi obično zadamo neke rokove što može biti i masa dve oštrice, ali čini mi se da nekako pratimo taj tempo koji smo zadali. Nije uvek ni do nas, dakle tu posle budu dobavljači, pa eto, Zavod za zaštitu spomenika ili neko treći koji nas malo spori, ali mislim da to napreduje dobro i da ćemo ga završiti o roku. Sad nećemo tamo od ponedjeljka, ćemo se vidjeti i u ovom parku novom kod zatvorenog bazena, tamo ima i drvo. Da, to ćemo raditi sutra, sad smo ovde pa idemo tamo na park. Želim baš da vidim koliko smo humusa tamo navezli, da bi sutra mogli da radimo to fino planiranje i sadnju trave, jer se navodno najavljuje kiša za sutra uveč i za subotu, pa da je iskoristimo. Mislim da ćemo to sutra raditi. Onda se sutra vidimo. Tako. Hvala lepo. Hvala. Danilo.